Oduvek su me privlačili ljudi sa setom u očima. Da ih pitam gde ih boli, ko ih je povredio, jesu li gladni, umorni, treba li im novaca za hleb. Nikad se nisu požalili ni na šta. Ljudi sa setom u očima nisu tragali za bilo čime što se moglo kupiti. Oni najčešće tragaju za sobom. Tek kada smo celi, mi smo isceljeni. Ona čuvena druga polovina je deo nas koji nam nedostaje, a ne bilo koje drugo biće. Sa drugim ne možemo biti jedno, već par. Svako je od nas ipak sam. Sreća je kad je ceo, tada i par može biti srećan. Brankica Damjanović.